Poštovani gledalci, pomaže Bog. Imamo čast da danas razgovaramo sa gospođom Jelenom Popović, scenaristkinjom, režiserom i producentom filma o Svetom Nektariju Eginskom koji nosi naslov Božji čovek. Najpre ćemo pogledati insert iz filma o Svetom Nektariju. We cannot take the risk of him becoming a patriarch. He consorts with harlots on the streets. I know it is hard for you to believe that he can be a Judas, but it's true, Your Holiness. I'm not even sure about his good heart. You think that you can come here and pretend to be holy? I'm starting to think that you're not human. You seem to be the real deal. No wonder they don't like you. We will demand Patriarch Sophronie to be removed and place you in his position. Get out. I understand why the people of Egypt love you. We had you here for a short time and you've performed miracles. You're a holy man, Your Grace. I lost my eyesight due to illness when I was very little. There is so much light in your presence. We feel that you don't exercise enough authority. A healthy balance between kindness and authority is best. Where is the evidence of my crime? An accusation that condemns me to a moral death. If it had been done to me, what has been done to you, I would not go to church anymore. Holy man of God, will you please pray for me? The position of power is like a cancer. It eats at you slowly. I wish I would have faith. Father, why don't you say something? It's not enough that you are trying to persuade everyone in here to become a priest. Now you're grooming nuns from here too? What are you doing with these women? Why are you doing this? Refrain from coming here! My body may be withering away, but my soul is not. Poštovani gledalci, mogli smo da pogledamo insert iz filma o Svetom Nektariju. Gospođa Jelena, pomaže Bog i dobrodošli. Bog vam pomogao. Samo insert izazvao veliko ushićenje i znatiželju da se pogleda ceo film. Već na početku zamolila bih vas da nam kažete kako ste doneli odluku da radite tako zahtevan i ozbiljan film o svetitelju kakav je bio Sveti Nektarije. Pa evo, nadam se imat ćete malo strpljenja da razložim neku priču kako je došlo do svega toga. Ja inače sam rođena u Beogradu. Kad sam odrastala, uvek sam imala veru u tvojca, u oca, u Boga, ali nisam bila naučena veri pravoslavnoj. Znači nisam išla u crkvu, nisam znala ko je Isus Hristos, ko je Presveta Bogorodica, nisam ništa znala o pričešću, o svim tim, o tajnama crkve. Ja sam otišla jako mlada u Ameriku na zapad i tamo sam eto negde oko 24. moje 5. godine. Ja sam se prvo tamo i krstila, to mi je bilo, želela sam da se krstim. I čim sam bila u prilici, krstila sam se u crkvi Svetog Save u Los Angelesu. I međutim, ni onda, posle toga, eto, bilo mi je 21 godinu, nisam još uvek bila, da kažem, u našoj pravoslavnoj veri. Međutim, što se meni dogodilo je da jedna moja drugarica razgovarala sa mnom i rekla mi je, molim te, ti treba da dođeš da se pričestiš, da se ispovediš. Ja sam bila, znaš šta, ja imam moju veru, ja sam bliska Bogu i Hristu i verujem da sam bila na svoj način, ali nešto je meni tu, ja sam nju poslušala. Koliko god da sam ja u tom razgovoru rekla, ma možda ne treba, ali nešto mi je reklo, idi ti uradi to. Tako da kad se to desilo, kad sam ja imala moju prvu ispovest i sveto pričešće, ja sam imala prisustvo. To se zove neke tiosis, valjda, mislim sad na grčkom. Trajalo je 9 sati i ja sam se smela i plakala 9 sati. To nije bilo stanje. Mene su ljudi rekli, si ti pijana? Rekao, ja ne pijem, nikad u životu nisam pila alkohol.
mislim, ne znam o čemu se radi, tako da je meni bilo jasno na jedan jako upečatljiv način da sam ja na pravom mestu i šta ja treba da radim i kojim putem treba da idem i na koji način treba da idem tim putem. Tako od tog momenta ja sam onda krenula redovno u crkvu i postala član eto, naše pravoslavne crkve i kao svaki početni vernik imala sam koji je eto, nagomilao mnoge grehe iza sebe. nije bilo lako, to je bila jedna velika borba koja još uvek traje, koja će trajati do kraja života, meni je to jasno. Ali mogu da kažem da baš ta moja vera i moja veza sa crkvom u tim nekim silnim borbama sa samom sobom i svime što se događalo oko mene mi je pomoglo da nađem neki mir u životu i da nađem smisao u svom životu. I to bi onda naravno iz svog ličnog iskustva svakome preporučila. Zašto sam sve ovo pomenula? Morala sam malo da dam, da kažem da sam u tom momentu kad sam ja, eto da kažem, ušla u našu veru, na taj određeni, da ne kažem sad pravi ili loši način, ali na način na koji mislim je bilo korektno. Ja sam imala sreću i to mi je neka želja bila. Ja sam čitala dosta o svecima. I mene nekako, kad sam pročitala o Svetom Antoniju Velikom, pošto ja inače mogu da kažem za sebe da sam borac, da nisam neko ko se predaje tako lako i da volim ako da se izborim i za druge i za sebe. I onda je on mene nekako privukao, videla sam kako se on borio sa svojim strastima, kakve on borbe imao sa tim našim nevidljivim neprijateljem. I on je nekako, tako mi je bio blizak i onda sam čula da postoji tu neki manastir Svetog Antonija Velikog. I onda kad sam ja to čula, rekla sam ja moram tamo da dođem kako god znam i umem. I to je, eto tako, onda sam ja došla i upoznala monahe, znači u manastiru Svetog Antonija u Arizoni i starca Efrema Arizonskog. I gde sam ja odlazila svaka 2-3 meseca. Eto, to je bilo mesto gde sam ja vodila tu svoju borbu i gde su meni jako pomogli kroz moj život bilo šta da se događalo i na tom mom, tako da kažem, duhovnom putu. Ne želim mnogo da pričam, jer ja sebe ne smatram duhovnom, ja se nadam jednog dana da će nešto od toga da se pojavi u meni, ali eto, u toj borbi mojoj, oni su bili tu uz mene i mnogo su mi pomogli. Ali eto koliko onda kad si početnik uveriti, onda znači ja sam čitala Filokaliju, ja sam čitala sve moguće različite priče o svecima i naravno sve to, pored Svetog pisma naravno, što ću da kažem, meni je uvek Sveto pismo, sam uvek čitala i čitam ga i do dan danas i psalme i to nekako meni barem, ja se osjećam prisustvo Duha Božijeg, znači blagodati kad čitam te spise. Ali eto, čitala sam i naše svete oce, ali nikad mi nije palo na pamet, to je bilo neki moj put, moje neko traženje sebe, spašavanje svoje duše, znači moje borbe da se sjedinim sa Hristom što više, jer onda mi je bolje samim time, naravno. I šta se desilo, nikad nisam pročitala knjigu o Svetom Nektariju, na primjer. I nikad mi nije palo na pamet da ja ću ikada da napravim film o svecu. Jednostavno, ta misao mi nije nikad prošla kroz glavu. Sad, ja sam čitala Dostojevskog mnogo puta, na raznim jezicima. Pročitala sam knjige po jedno 3-4 puta u raznim delovima svog života, kad mi je bilo 20, kad mi je bilo 30, evo sad i u 40. godini. I taj Dostojevski, mogu da kažem da na neki način, na nekom eto profesionalnom nivou, umetničkom nivou je verovatno moj učitelj. I sve što sam naučila, mislim, kad je vezano za pisanje ili bilo kako, mislim, uopšte umetnosti, ja sam nekako, uvijek sam se osjećala, ta dela su me njegova na neki način opčinjavala i način na koji je on prikazivao taj naš svet koji zaista jeste
pun bola i patnje i tuge. Ali on je, pošto je on bio čovjek koji je stvarno verovao u Hrista i on je tu veru pravu našao dok je bio u Sibiru 10 godina, on je posle kad se vratio iz Sibira, znači sve što je pisao, znači sve njegove knjige su napisane sa jednim razlogom da pokaže da je u stvari ljubav, da je Bog ljubav i da je Hrist jedino rešenje. I to, iako ja to možda nisam tad znala, posle sam kasnije saznala čitajući i neka predavanja o njemu, to se osjeća u njegovim delima. Znači, pored tog celog mraka i tame postoji ta svetlost i to se vidi. Tako da ja, iako sam bilo šta pisala i pisala sam druga scenarija, prirodno ja sam htela da uradim nešto, da kažem istinu, ali u isto vreme da pomognem, nadam se, nekome da mu ublažim bol, da ga ohrabrim, da na neki način možda taj čovjek ukapira da ipak vera najvažnija stvar na ovom svijetu i da bez toga mi zaista jednostavno živimo u tami i imamo probleme i da ti problemi koje svi nosimo, da oni mogu da Hrist zaista briše te probleme i da čovjek, evo, na primjer, kao što sam ja, koji nije bio vernik u crkvi, ja pričam to iz ličnog iskustva, ja nikad ne bih želela da se vratim u svoje 20. godine ili čak u 30. jer kako se ja sada osjećam je mnogo bolje nego što sam se osjećala pre. Ja pre nisam mogla da sedim satima i da mi ništa ne fali. Meni sad ništa ne treba. Mislim, razumeš, a pre mi je mnogo toga falilo. Tako da, eto. I sad, šta se desilo? Sad, znači, nikad nisam o tome razmišljala. Htela sam, naravno, da pomognem ljudima, da ih usmerim na neki, eto, bolji put, put ljubavi, put praštanja, put slobode, prave slobode. I dok se nije dogodilo da je moj otac preminuo 2011. godine, ja nisam, nažalost, živeći u Americi, u Sjedinjenim Američkim Državama, još uvijek nisam te papire sredila i nisam mogla, jer kad bi izašla iz zemlje ne bi mogla da se vratim. Tako nisam prisustvovala sahrani. Međutim, godinu dana kasnije ja sam otišla kad se davalo godinu dana posle njegove smrti, bila sam u Beogradu. I naravno, tu sam se susrela isto i sa nekim tako svakodnevnim problemima koje se događaju kad čovjek premine. Pa su tu bile neke priče o nekim stvarima koje nisu duhovne, tako neću da ih pominjem. I onda sam ja, naravno, pobegla odmah u manastir Rakovicu. Tamo sam išla često da mi bude bolje, da malo popijem vode, pošto sam žedna. I tu, ne znajući uopšte, nevjerovatno, tu su stvari mošti Svetog Nektarija. Ja sam znala da su tu nečije mošti bila. Sjećam se, ja nisam bila baš, nije mi bilo lako i onda nisam obraćala pažnju sad čije su mošti, nema veze. Tu je svetinja i liturgija. Otišla sam na liturgiju i kad sam završila sve to i celivala mošti, ušla sam u prodavnicu, eto, da kupim nešto i vidim knjiga o Svetom Nektariju Eginskom i kažem, jao, eto, super, čula sam o njemu. Nisam nikad čitala njegovu priču. Eto, ovo je prilika na mom putu nazad za Los Angeles, to je dugačak put. Mogu da pročitam knjigu. I kad sam ja pročitala tu njegovu knjigu, njegovu priču, ja sad, naravno, ja sam čitala priče o mnogim svecima i uvek mi je bilo i drago i uvek me to uzdizalo, ali ovo je bilo nešto drugo. Ovo je negde mene pogodilo na nekom jako ličnom nivou. I tu su bile neke stvari koje sam možda ja i razumela na nekom ličnom nivou. Naravno, sad moj otac je preminuo, moj otac koji je bio zaista prognan pravde radi. I on je bio čovjek koji je bio građevinski inženjer, koji je, eto, kao mlad čovjek bio i ambiciozan i pošten čovjek, došao je u Beogradu, bio je deo jedne velike firme. Međutim, jako brzo, pošto je on nije hteo da se bavi stvarima koje su nepoštene, oni su doveli 6 lažnih svedoka, koji su
govorili, došli su da lažno svedoče protiv njega i on je taj posao izgubio. Živeo je celog života, radio, dobio posao onda u Železniku, u fabrici Ivo Lole Ribar. Imao je platu mnogo ispod svojih vrednosti, ali nije hteo, jednostavno, nudili su mu i stanove i kuće i sve to, on to ništa nije hteo da uzme. Mnogi su mu zamerili zbog toga, ja se lično ponosim na njega zbog toga. Tako da ta priča je mene na tom ličnom nivou pogodila. I u isto vreme, pošto ja eto uvek sam pokušavala ljudima da kažem, pa i mom ocu, koji je bio pošten čovek, ali nije hteo da ide u crkvu. I njegov razlog je bio, pa ja verujem, ali vidim tu ima dosta nepravde. Ja sam mu govorila, pa ti si Popović Dragoljub, kod tebe je 9 generacija Popova. I to je bio moj konflikt sa njim, jesu tvoji preci bili nepošteni ljudi? Kaže, ne, oni su sveti ljudi. Ja rekao, ima dosta svetih ljudi u crkvi. Naša crkva je crkva mučenika i svetih ljudi, to je održalo našu veru. Ja sam njemu, ja, koja eto, koja ne mogu da se uporedim sa njegovim poštenjem i sa onim koji on bio, ali eto, na neki moj mali način sam pokušala njega da ubedim da se ipak okrene veri. I ali baš te dve stvari. Takav čovek koji je izbegavao da ide u crkvu, njegov život koji je bio pošten i bio je prognan pravde radi, nikad se nikom nije svetio, nikada nije bio nezadovoljan. Znači, to su sad te dve stvari koje su valjda toliko lične bile meni i ja sam pomislila, ovo mora da bude film. Jer koliko ljudi na ovom svetu eto tako shvataju našu crkvu, možda ne razumeju šta je to. Ja sam eto imala sreću da to osetim lično na način na koji ne mogu ni da opišem, ali neko to ne može da shvati. I neka te stvari koje se događaju s polja nekad odbijaju ljude od crkve. I zato ja ovaj film, naš sveti dragi sveti Nektarije, koji se mnogo napatio, koji je voleo narod, koji se žrtvovao za svoj narod, koji je stvarno bio sveti čovek od rođenja pa do kraja, koji je strašne muke doživao čak i od onih koji su bili u crkvi, on je održao tu veru do kraja. I on je našao, on je bio slobodan čovek. On je bio čovek koji je našao tu slobodu koju mi svi želimo, bez obzira da li smo vernici, nismo vernici. Znači, on je našao taj mir kojima ja svima želim. Kao što želim ga sebi, želim ga vama, želim svakom čoveku na ovom svetu, pogotovo onima koji se muče, onima koji traže da pronađu način u životu, onima koji najviše pate. I ovaj film je za njih. Da znaju da postoji način, da bez obzira koliko je život težak, da postoji način da ovaj život ima smisla, da je ovaj život poklon i da ovo nije sve što se ovde događa i da je u stvari vaskrsli Hrist, kao što pomenula sam Rafaela, oca Rafaela Boljevića, koji često to pominje ljudima, da je to istina i ako stvarno u to verujemo, onda naš život ne može da bude depresivan i bez obzira šta da nam se desi, i naš život treba da bude radost. I eto, to je bio moj najveći podsticaj da napravim ovaj film, da ga napravim i da, naravno, kada ta ideja je došla 2012. godine. A šta se dogodilo posle toga, onda sam počela da pročitala sam te razne biografije o njemu. Prva je bila knjigu koju sam kupila u Beogradu, onda je bilo tu i drugih biografija. Bila su to razna predavanja o Svetom Nektariju, neka po 15 sati dugačka, pošto ljudi, to je jedan izuzetan svetac, svetac našeg vremena. Svetac koji je preminuo, čovek koji je preminuo 1920. godine. I tako da dosta ljudi može da se poistoveti sa njegovom pričom, pogotovo u naše vreme. Tako da sam dosta radila na tome. U 2013. godine ja sam otišla na Eginu prvi put. Prvi put sam u Grčku otišla. I otišla sam i ponela sam, eto, bio je tako jedan papir, to se zove kao neka vrsta sinopsisa.
Znači neka ideja kako bi taj film trebao da izgleda. Ja sam stavila na onako samo kad sam celivala njegov grob gde je on sahranjen i na moj način sam ga pitala, Sveti Nektarije, oprosti mi ako je, ja imam eto tako neka želja, nešto gori u mojim grudima da napravim ovaj film, ako je to stvarno Božija volja, pomozi mi da, da ovo iznesem da bude, da bude na slavu Boga i spasenje ljudi. I, ovaj, i onda sam se ja vratila sljedeće godine u Grčku, opet, 2014. godine, i ja sam imala scenarij ovog puta, ja sam to isto uradila. Ja sam odnela scenarijo, ja sam stavila na, kod njega i onda sam, evo sad imam scenarijo. Ja nemam načina koji, ovo samo možeš ti da mi pomogneš, ovaj, jer naravno ja, ja imam, eto, nadam se neki talenat i, i neko znanje, ali ovo je jako ozbiljna tema i, i opet da bude na spasenje, slavu Boga i na spasenje ljudi. I 2015. godine ja sam otišla u Arizonu i prvi put sam tad donela scenarijo i pričala sam sa igumanom Pajsijem, starcem Efremom, i rekla sam im da ja želim da napravim film o Svetom Nektariju i stavila sam scenariju ispred njih. Oni su rekli, naravno, ovaj, to je jako lepa, lepa, lepa namera. I onda mi iguman Pajs je rekao, ti znaš da je crkva ovde gde ti dolaziš svaki put posvećena Svetom Nektariju? Ja rekao, oprostite mi, oče, ali ja znam, ja ovde dolazim 15 godina, to nisam znala. Ovaj, kaže, ne, posvećena je i Svetom Antoniju Velikom i Svetom Nektariju. Kao što vidiš sa desne strane ikona je Svetog Nektarija. Ja rekao, da, sad znam, hvala vam na informaciji. I jedino što su mi rekli, nisu mnogo pričali, rekli su ovako, imaš naš blagoslov, ali jedino što te molimo, samo jedna ovako molba sa naše strane, da kogod njega bude igrao, da bude pravoslavni hrišćanin i vernik. Ja sam rekla, u redu, toliko, eto, dajem reč za to, i ovako su mi rekli, ako je Božija volja, dogodit će se. To je bilo 2015. godina. Ja sam onda otišla i moj plan je bio da ja živim u Americi, i da ja taj film polako, da kako se to već događa, znači da nađem glumce, da sve to spremim, pa onda da dođem u Grčku da ja ovaj snimim film o Svetom Nektariju. Međutim, Božja volja je bila drugačija. Nevezano za ovaj film, vezano više za neke stvari u porodici, vezano za mog muža, mog starijeg sina, mi smo se kao privremeno preselili za Evropu, prvo za Beograd, a onda sam otišla u Grčku 2016. godine. To vreme je meni bilo lično, lične prirode. Znači, stvari koje su se u mom privatnom životu događale su bile tako teške da sam ja bukvalno, sećam se, otišla u Grčku i tu je bila jedna crkva pored jedno 200 metara. Ja sam ujutru kad bi se probudila otišla peške do crkve. Ja bi se molila jedno sat vremena da bi mogla da dođem k sebi, da se vratim kući, da niko ne vidi da je meni loše i da ja mogu da prođem taj sljedeći dan, da nikome ne stavljam na teret i da jednostavno da mogu da budem, eto, i majka. Moj stari sin se već vratio za Ameriku, mlađi sin je tu bio 5 godina, 6 godina, Nikola je pored mene, tako to je bila moja priča. U tom momentu ja sam negde u toj agoniji pogledala negde gore, gde sa to gore, ali kako već možda u srcu gore. I rekla, Gospode, da li sam ja ovde stvarno da ovaj, evo, onda mi je to palo na pamet, dobro, ja sad imam scenario, ajde da ja ću da pokušam da napravim ovaj film. Ako ja ovaj film uradim, onda sve ove muke, ja sad ne znam šta se sa mnom događa, naravno ja sam, ja sam grešan čovek, možda se meni vraćaju neke stvari za sve ono i to je u redu, ja ću da podnesem sve to, ali bilo je jako teško meni. To je najteži moment bio u mom životu. I, ovaj, i kako sam god ja uzela sad, naravno ja sam odmah otišla do starca Nektarija Vitalisa. To je prvo bilo, on je bio u Kamarizi, to je bilo blizu mesta gde smo mi živeli, gde još uvek živimo u Grčkoj. I šta se dogodilo, ja sam njemu rekla, ću da pravim film. On je rekao, nema problema, mi ćemo da se molimo za tebe, to će sve da bude u redu. I on onako kroz šalu sve, to je stvarno sveti čovjek, ali on sve na šalu, pa kaže, ti ćeš i mene u film da staviš sve. Rekao, u redu, staću, samo se vi molite za mene da mi bude dobro. Ja sam tu išla, sad to nije Arizona, sam tamo svake nedelje išla.
da vidim starca i on bi mi onako dobacivo, ej, si dobila novce. Kakav novac, mislim, znaš nešto. Ali dobro, ja ovaj sad radim na mojim stvarima. Ali bukvalno, gde god da smo otišli, moj muž je inače producent filma, Aleksandros Poter, i on je stvarno fenomenalnu stvar odradio, bez njega ja ovo ne bi mogla da izvedem. Gde god da smo išli, odjednom su se vrata otvarala. Odemo kod producenta, hoću. Odemo kod glumca, hoću. Mislim, ja dolazeći iz Los Angelesa, ja sam uradila jedan film pre toga, obično je sve neću, mislim, kad je u pitanju da se napravi film, to je prvo jedna nemoguća misija, ovako, a sad još film ovakav, ali sa ovim filmom, gde god da smo otišli, svi su otvorili bili ruke i onda se desilo nešto što je prosto neverovatno. Ja kad sam bila u toj crkvi o kojoj sam pričala, ujutru, znači nema nikoga, ja sam tamo sama i sad ja nikad ne idem. Dobro, ja umjesto ono što zapalim sveću ponekad, naravno, ja ne idem do sveća inače. I tu je stala neka sličica, neke tri. I meni baš taj jedan starac sa leve strane nekako mi onako upadne u oči. Se, ko je ovaj čovjek? Ja okrenem, ono na grčkom, ja grčki ne pričam, ne. Stavim ja u svoj psaltir tu lepo sličicu, zašto ne znam. 4-5 mjeseci kasnije, saznaju monasi iz Vatopeda da ja hoću da pravim film o Svetom Nektari. Pazite sad ovo, javljaju se meni, rekao da, kaže, ajde, dolazimo u Atinu, otac Adrianos dolazi za Atinu, možeš se upoznaš sa njim, napravili smo dokumentarni film o našem starcu Josifu Vatopedskom, rekao, apsolutno, bilo bi mi zadovoljstvo. Ja dobijam email za poziv. I starac Josif Vatopedski, to je slika. Ista slika koju ja imam u psaltiru. I sad ja samo onako, dobro, to je sad znači otac Jefrem Arizonski, oni su braća, to je sad sve vezano za svetog Josefa Hesikasta. Dobro, ja sad to ne ulazim, neću da razmišljam o tim stvarima, ja sad lepo idem da vidim da vidim dokumentarni film koji je zaista divno urađen. Mislim, starac Josif Vatopedski, to je tako jedan divan čovjek, mislim, da oni su njega i snimali, ono što je on govorio, on je ispunjen Svetim Duhom, to je bila predivna ljubav, čista ljubav, predivno jedno iskustvo i tu sam se ja srela sa ocem Adrianosom koji vodi taj deo, da je Vatopet zadužen za pravljanje dokumentaraca, filmova. I on je meni rekao, mi ćemo sve da uradimo tebi da pomognemo da uradiš film. Ja sam se posle srela sa starcem Efremom Vatopedskim i on je rekao njima, ovaj film mora da se uradi. Tako, evo, ja mogu da se zahvalim danas starcu Efremu, Igumanu, jer bez njega ovo se ne bi desilo. To se nije desilo, nije to se desilo u jedan mah, ali je to se dešavalo polako. Ja sam sad tu valjda imala, da li je to mudrost ili je sad to moja ta borba, ja sam taj borac o kome ja pričam. Otišla sam onda naravno i do Igumanije, ona je sad trenutno Igumanija Timoteja. Kad je to već prišlo nekoj priprodukciji i da je od nje uzmem blagoslov. Ona mi je rekla, ja sam tebe već čekala, ti imaš naš blagoslov, Sveti Nektar je želi da se ovaj film napravi. U redu, to ne može bolje od toga da bude. I kaže, ali samo moraš jedno da znaš. Kaže, imaćeš iskušenja, ali da znaš šta god da se desi, sve će da prođe. I ovako me zaustavila, zovi me kad god ti nešto treba, znaj da će biti teško, ali Sveti Nektar je da reši. Rekao, hvala vam. I onda sam otišla i krenulo je. I zaista, mi smo... To su bile prepreke, pa onda je trebalo da se snima 15. marta, pa onda korona naišla, pa smo morali da pomeramo. Ali pored svih tih prepreka, svaki čovjek koji je radio na tom projektu, da li je vernik ili nije vezan sa crkvom, to su ljudi stvarno iz srca prihvatili da rade i bez njih, ovaj film, bez svih njih, ja sam svima njima zahvalna i producentima u Grčkoj i glumcima, i naravno glavni glumac, Ari Servetalis, koji je kompletno predan veri. Mislim, ja ne znam da sam jedna boljeg čoveka mogla da nađem. I mene je Vatopet s njim upoznao. Da, to je prosto neverovatno. Ja se sad,
Mislim, sad se mi šalimo, pada otac Adriano se rekao, vi ste meni ovo sve uradili, ja ne znam, ja dođu iz Hollywooda i meni Sveta Gora, ne znam kako se sve to izdogađalo, ali eto, preko njih se sve to desilo i mi smo imali prepreke i sve te stvari, ali malo po malo i snimali smo nedelju dana pa prekinuli pa pet nedelja i sve to, ali smo uspeli da sve to završimo i da se film, da bude kompletno finansiran i kad smo, svi su bili, eto, i kad se završilo, eto, uspeli smo i da dođemo u Moskvu do festivala i bio je prihvaćen u glavnoj konkurenciji i dobili smo nagradu publike, što je meni mnogo značilo, jer opet da kažem, ovaj sam film pravila za ljude, za ljude koji, eto, za sve nas, da nadam se da nađemo neki, da nešto dobro bude od ovoga. Ja se nadam da sam uspela. Sad, kad kažete, ovo je jako ozbiljna tema, ja se ne bi latila ove teme, nikada. Da ja nisam imala to lično razumevanje koje je dolazilo od života moga oca i nekih ličnih razumevanja mojih iskustava u crkvi, koje sam i te moje želje da podelim sa ljudima tu radost. Da ja nisam imala to iskustvo i to moje iskustvo koje je u kombinaciji sa mojim znanjem, jer ja sam ipak naučila glumu, režiju i sve te stvari u pozorištu, da nisam, znači u kombinaciji sa znanjem i svojim ličnim iskustvom, ne bi se latila ovaj, te teme, ali pošto eto na tom ljudskom nivou, na humanom nivou, mislim da sam mogla tu priču da iznesem i da barem dočaram ljudima taj njegov život, zato sam stupila na taj put i hvala Bogu i Svetom Nektariju da sam izdržala i da sam uspela da završim film. Koliko film u završenom obliku odgovara vašoj zamisli sa početka? Pa znate šta, ja sam, mi kao režiseri uvijek možemo da kažemo uvijek je moglo bolje da bude. Ali ja sam zadovoljna negde u duši jer mislim da baš te prepreke koje smo mi doživljavali su nas naterale da dočaramo tu sliku njegovog mučeničkog života u mnogo realnijoj svetlosti. I mislim da se nešto desilo, baš zato što smo za istinom išli. Znači, ja ne pričam sad o duhovnosti, ja nisam pokušala da se latim te strane, ja sam htjela da dočaram tu humanu stranu njegovu i samim time možda, ako sam dovoljno iskrena da istinu kažem o njemu, onda će možda, ako je Božja volja, i neka blagodat sići, ali to nije do mene, ja nemam nikakve veze s tim. I verujem da kad pogledam film, da postoji nešto u tom filmu što ima snagu, što verujem da će ljude da podstakne na jedan ili na drugi način. Ali ne bi da pričam puno o tome, to je na publici da odluči, ja sam svoje uradila i sad nadam se da će imati pozitiv, da će ta dobra energija ipak nešto da uradi za nekoga. Da to postoji u tom filmu, da nije samo moja iluzija, nego da je u stvari realnost. A što najteže bilo prikazati života Svetog Nektarija? Pa ja sam se fokusirala, znate šta, ja kao režiser, znači kao neko ko, kao glumica, pisac, ja sam pokušala da se fokusiram na jedan određeni deo njegovog života. Šta je bio taj, da kažemo na engleskom se zove premis, te priče, što je, je bilo da vlast, jedan od tih priča, da vlast, želja za vlašću i slavom, kvari ljudsku dušu. I da je to u stvari najveći problem sa čovečanstvom. I to je u svim sferama. Da li je u pitanju politika, da li je u pitanju obrazovanje, da li je u pitanju crkva, da li je u pitanju bilo šta. Kad čovek može da krene na put i da zaista ima dobre namere, ali ako negde na tom putu poželi da eto, da je on počne mnogo visoko da misli o sebi i nije lako ljudima u tim pozicijama, njima se ljudi klanjaju i dolaze. Dosta čovjek može da padne u probleme i da izgubi ono izvorno, onu dobru nameru i da postane nešto što je nekad i prezirao pre.
I to se dešava i to sveci često, sveti oci pričaju o tome ako čitate, ako, zato je jako važno čitati svete oce, pogotovo na tom duhovnom putu kako je lako pasti, jer ta gordost je naš najveći neprijatelj. Tako da ovaj film se dosta o tome govori i naravno mi smo se odlučili da snimamo film na taj način da publika ne gleda film spolja, znači spolja da ga posmatra kao da posmatra neki dokumentarni film, već smo pokušali, ja i moj direktor fotografije, da publiku uvedemo u priču, da oni osete ono što je Sveti Nektar i osetio, da se poistovete sa njim koliko je to moguće i samim time da osete i tu njegovu blagodat. Tako da nadam se da će to da se desi. Eto. A vi ste, ako se ne varam, razgovarali sa rodbinom Svetog Nektarija. Ja sam imala eto, čast da sretnem njegovo ime Atanasije, i on je, kako sad, brat Svetog Nektarija, Haralambos, koji je preminuo pre Svetog Nektarija, je imao jedno od njegovog dece, valjda najmlađi sin se zvao Atanasije. I on je bio baš tog dana 8. novembra. Sveti Nektar Jeganski je preminuo na Aranđelov dan. Ali ga mi proslavljamo dan posle, da ne bi bio proslavljan na dan Svetog Aranđela. Znači, bio je 8. novembar i bilo je oko 10 uveče i taj mali njegov, to mu je bratanac, je bio u sobi i on ga je blagoslovio i pomazio. Sad, njegov otac, ja sam srela njegovog, da li je to sad treća generacija sad, i bila sam u stanu, ja sam se srela sa njima gde je Atanasije živeo, i tu ima dosta knjiga i stvari i pisama od Svetog Nektarija i uopšte osjeća se to prisustvo svetosti, i bilo mi je mnogo, mnogo drago. I naravno sad, kad se film završio, ja sam pokazala film rodbini i oni su oduševljeni filmom, tako da je to meni mnogo, mnogo značilo. Film je, da li je moguće ili nije moguće, ali eto, desilo se, prikazan bio moj muž, naravno, kad se film završio, ja sam njemu rekla, molim te, idi u Vatoped, jer naš Jeronda Efrem, bez njega ne bi ovaj se film dogodio. On mora prvi da vidi film. I moj muž, ali ja sam pričala sa mojim sa ocem Adrianosom, ocem Maksimom, rekla sam, ali ajde, nemojte sad, pokažite starcu Efremu i to je to. Sad da ne gledaju sad baš svi, ali vidim ja, oni ćute nešto, neće da mi kažu. Ništa ode, ali Aleksandros, moj muž, ode tamo i on se samo javi. I to je bilo u oči Svetog Save, što je interesantno. Jer mi znamo da je Sveti Sava i Sveti Simeon, da su bili 15 godina u Vatopedu pre nego što su osnovali Hilandar. I sad javlja mi se Aleks, kaže, slušaj Jelena, ovde je 150 monaha, ovde je premijera, mislim, tvog filma. Meni je samo ovako u srcu stalo, više ono, jao, i sad ako sad nešto nije dobro, ovo je strašno, ovo će da bude, meni je, ali strašan sud ovaj. Ali sam nekako onako samo stala. Jedino što mi je palo na pamet, ja moram nešto da napišem. Ja sam napisala da Aleksandros pročita, moj muž, njima. I ja sam baš napisala o Svetom Simeonu Mirotočivom, o Svetom Savi, da su oni tu bili, da sam ja Srpkinja, da je meni čast, da oni prikazuju taj film, i on je to pročitao pre nego što su oni gledali film. Film su odgledali, starac Efrem je plakao i samo je rekao da Sveti Nektar je mogao da bude patrijarh. Ali da je bio patrijarh, ne bi bio svetac. I nije više mogao, da morao je da izađe iz sobe, i bili su oduševljeni. Tako da je meni, kad je to prošlo, onda sam rekla, sad ako se više nikom ne, kad se njima dopalo, ja sam sad završila, sad više ne mogu. To mi je bilo ono, ja sam bukvalno sledila se bila kad mi je rekao 150 na Svetoj Gori. E, to je u stvari bila premijera filma. Tako da, eto, to je ta neka priča o tom filmu, i nadam se da će, opet da kažem, da će se dopasti ljudima, ne radi mene. Ne mora niko da misli da sam ja dobar režiser ili dobar pisac, to mene ne zanima. Da će nešto, da će im promeniti život, da će im olakšati
i pomoći u životu. A šta su u vašem životu nakon završetka snimanja filma Svetom nektaru menja? Ja, pa život, znate kako, život, ja sam možda zato što je ovo zaista bio veliki pritisak. Neki mir je, možda mi je, jer ja sam par puta u bolnici završila, ja nisam o tome nisam pričala, ja sam imala tahikardije, mislim kad pričamo o napade, nije bilo lako, ovo je velika odgovornost, kao što kažemo, nije film sad o bilo čemu, film je o Svetom nektariju, tako da sam ja to uzela ozbiljno i mislim da sam se negde, nadam se, malkice je više i smirila. Ja sam daleko od smirenja, da se razumemo, ali mi osjećam se bolje u duši. Eto, to se promenilo i ono što je za mene toliko važno i toliko mi znači. Ja sam jako bliska sa igumanijom Timotejom, ona je meni kao sestra. I kad oni meni kažu ti si jedna od nas i ti ovde možeš da dođeš kad god hoćeš, to je najlepša stvar koja je meni mogla da se dogodi i ja samo mi je to potrebno, ništa drugo. Ja više nemam problema. Eto, to je jedino što mogu da kažem. Poznata rečenica Svetog nektarija koji kaže: "Ovde na Eginu, kod mene u moj manastir ne može niko doći koga ja nisam pozvao. A niko nije došao da mu nisam pomogao." Da li možemo reći da je negde vaš Sveti nektarija pozvao da ovaj film uradite? Pa ja to verujem. Ja ne verujem da se ovo desilo tek tako, jer zaista kažem, ja nisam imala nameru da, nisam imala neke, mislim, to su ozbiljne stvari, ja, da se pravi film ovakvom nečem, znači nešto je moralo da me pogura, da, to je trajalo, znači od 2012. godine, da se borim sa tim i da izdržim i naravno ja sam, neke stvari ne mogu da kažem, ali sam zahvalna do neba mom ocu, najboljem prijatelju, bratu, Svetom nektariju. Film je sniman također, ono što je interesantno, na engleskom jeziku. Jeste. Zbog čega ste baš odabrali engleski jezik? Pa ja sam imala taj osjećaj da je ovaj film, da njegova priča treba da se pokaže celom svetu. To je neki moj osjećaj dubinski bio. I samim time da bi se nekad i film napravio, da bi se financije sklopile, potrebni su nekad i neki, ne samo glumci u jednom regionu. Znači, potrebni su, eto, imali smo, eto, Aleksandra Petrova, koji je najveća zvezda u Rusiji. Miki Rurk je igrao dve, tri scene u filmu. Nije velika uloga, ali jako važna uloga, jako teška uloga. Tako da, eto, i on, ja sam i njemu zahvalna da je prihvatio ulogu i da je stvarno to je srce odradio i vidjet ćete snagu njegove uloge. Tako da mislim da je priča za sve. Da je naravno priča, pogotovo priča. Sveti nektar je imao, što kažete, nije to njegov citat, to je iz psalme 50. Naučit ću bezakonike putevima tvojim i bezbožnici će se obratiti tebi. To je nešto što je vezano mnogo za njegov život i on je to često ponavljao i njegova je to misija bila u životu. I on je mnogo ljudi obratio u veru. I ja mislim da on želi da ovaj film, barem donekle sa njegovim blagoslovom, možda i učini nešto tako, da ga vide i oni koji, evo na primjer, pokazali smo film i drugim denominacijama, ne samo pravoslavnim, svi su ga prihvatili. Svi kažu da, nama trebaju filmovi ovakvi, ne prave se više filmovi o veri, to je sad postalo čak nešto što se izbegava u poslednje vreme. Tako da eto, neka svi vide njegov život i nadam se da će nešto lepo naučiti od njega. Kroz neizmernu ljubav prema Gospodu, neverovatnoj veri njegovoj i ljubavi samim time i prema bližnjima. On je uspeo sve to on je imao mir u duši, pored svega toga on je bio srećan. I na kraju je umro i u velikom bolu fizičkom, on je umro od raka. I mi znamo da je on, da leči mnoge, od mnogih bolesti, a pogotovo od raka. Ali on je primer kako da živimo i kako da umremo. I to nadam se da ćemo od njega da naučimo.
I kažete nam za kraj našeg razgovora kada možemo očekivati film u Srbiji i kada gledalci televizije Hram mogu da vide. Da vide film. Ako Bog da, film će se prikazivati polovinom septembra. Najkasnije do 21. septembra bit će u bioskopima u Srbiji. Film ima svoju premijeru u Grčkoj 24. avgusta. Od 26. avgusta bit će u celoj Grčkoj. Rusija isto prati taj datum. Cela Rusija i istočna Evropa. Sad, interesantno, Francuska je zainteresovana da pusti film. Oni su isto, mi smo u pregovorima sa njima o filmu. Australija, pošto ima dosta Grka, Sjedinjene Američke Države, Kanada, gde isto ima dosta, da. Tako da će biti film pušten svuda. I neka bude onako kako je Sveti Nektar i odluči. Sad je na njemu, više nije na meni. uvijek je bio on, ali sad pogotovo ja više ne mogu. Uradila sam ono koliko sam mogla, potrudila sam se, nadam se da neću da izneverim.